Ivana Orlović-Kranjc već 40 godina se bavi ronjenjem. U podvodni svet zaronila je sa svega 8 godina i susrela se sa različitim biljnim i životinjskim svetom plavih dubina, gde su joj ajkule, krokodili, delfini i meduze postali najbolji prijatelji, a svoju adresu u Beogradu zamenila je odnedavno Zasavicom 1. Posao je predivan. Znači, istražujemo mora. Mi smo podvodni snimatelji i fotografi National Geographic i sada sarađujemo i sa BBC-em. Ja sam zaljubljena u ajkule. Svuda ih jurimo, svakog meseca smo na nekom drugom kontinentu, nekoj drugoj destinaciji, ali od kada se otvorila ova priča, evo, pre dve nedelje sam se vratila sa Maldiva. Znači, ne moram da vam kažem da me čekao auto i posle 36 sati putovanja nisam išla u Beograd ni da se istuširam, nego sam došla pravo u svoju Zasavicu. Počelo je kao vikendica, međutim, pobegla sam totalno iz Beograda, preselila sam se ovde i planiramo da napravimo seosko domaćinstvo, da i druge ugostimo, jel, da zaspite sa zvezdama i da se probudite sa izlaskom sunca u cvrku ptica, bukvalno se ne čuju automobili, nema nikoga oko nas, sami smo u šumi. Tražeći beg od beogradskih gužvi, jedan običan vikend koji su proveli na Zasavici, naveo ih da promene svoju dotadašnju adresu i da kupe svoj novi kutak, upravo u ovom mestu, pored vode, koje je i njeno prirodno okruženje, kao ronioca, kaže Ivana. Ono što je posebno bitno, znači, pored prirode, ja sam okružena vodom, to je meni potrebno kao roniocu, konjima, znači, toliko životinja ima u ovoj šumi. Pored toga što sam se zaljubila u sve to, ja sam se zaljubila zapravo u stanovnike Zasavice. To su tako nesvakidašnji ljudi. Znači, ja potičem iz Beograda, mi smo kulturni ljudi, mi smo pristojni ljudi, kažemo dobar dan, doviđenja i to je kraj sveta. Ovde je sasvim druga priča. Nema dobar dan, doviđenja. Niko na ovaj prag nije ušao, da nije doneo milošte, to sam prvi put naučila šta je. Znači, zajedno su sa nama zavrnuli rukave meštani i podigli ceo ovo moje malo imanje, moj svet. A iz svog kutka u Zasavici već narednih dana priprema se za svoju novu avanturu u podvodni svet Tajlanda, Portugala, Egipta i drugim zemljama sveta.